Sad ćemo proverimo. Evo ko je gazda. Da, da. Dečko, zdravo. Zdravo. Ja pitam ko je ovde gazda. Je li gazda gazda ili gazdarica gazda? Gazdarica gazda. Gazdarica gazda. Daj gazdaricu. Gore. Jeste ti... Ja nije dole. Sin ili... Sin. Sin? Da. Radiš nešto? Ideš u školu, studiraš? Pa, završio sam školovanje po zanimanju strukovni inženjer elektrotehnike i računarstva, trenutno nezaposlen. Nezaposlen. Da. Što, bre, sve je što nisi upisao pa, do, nešto za poljoprivredu? Pa, do 50 dana sam bio na stručnoj praksi, tako da sam završio. Aha, a jel se baviš upisao. Malo evo gazda. Poljoprivredom? Jel pomažeš malo? Da. Evo gazdarica ide, sad ću te postroji gazdarica. Dobar dan. Dobar dan. Znate šta sam pitao? Da li je ovde gazda gazda ili je gazdarica gazda? Sin kaže gazdarica gazda. Wow, svaki... I kod mene kući gazdarica gazda. Svakoj dobroj kući treba da je gazdarica gazda. Ja sam predoključeve, tako da bolje da žene brinu nego muškarci. Samo ja sam Neša, vi ste? Ja sam Slavica. Ajde od njega da počnemo, jer mi oni su mi teme. Mladi, prvo ih je sve manje. Jel tako? Što to se tiče proizvodnje malina, on je tu gazda. Jel tako? Da. A ja onda mora da ga kvalimo. O, evo ga. Gazda, da li je čuo gazda šta sam pitao? Čujem ja to pitanje. Gazda, ne ljuti se. Ja sam predao ključeve kao gazda. Ne, ne, interesuje me i njega ću da... Što se tiče malina, znači uglavnom on. Eto, to je bila neka njegova želja. Kupili smo preko Flore, ja zbog cveća to kupujem, aha, taj katalog koji stiže na kućnu adresu i tako. I on se bavi tim? Da, tri vrste smo kupili, eto, to se njemu posviđalo, naručili smo naše preko interneta, naručili smo sadnice, kupili. I time se bavi? I sad se time trenutno bavi. Dečko, pa što se ne hvališ onda, znači, ne ideš pred zadrugu pivo na sto da pobiješ? Uglavnom ne. Uglavnom ne. Ne, ne ti, to ne radi. Gajiš malin? Da, trenutno gajim jedno oko 5 ara malina. Prvo sam krenuo, što je rekla moja majka, prvo smo ono čisto iz hobija smo uzeli jedno 9 sadnica malina, to jest 3 vrste, Tulamin, Vilamet i Heritage. Onda sam od komšije uzeo Miker, čisto da probamo. Čisto za testiranje na kraju je ispalo da se najbolje pokazala Heritage i onda tako sam rešio da uzmem Heritage jednu. Kupio ja sam je njivu. Sam, jedini sam. On ja je i kupio od tu selu sam. Od vernog navijača Radničkog. Ja. Od Zorana, od njega? Od Perice. Da, od Perice sam kupio njegovu parcelu. Sredio sam je, očistio od korova. Eto, to čini zadovoljno. Jel, čekaj da direktorku pitam, financija, jel ovo što zaradi njegovo ili sve ide u kasu? On ima pravo na to da je njegovo, ali još uvijek je mali rod slab, tako da gledamo da to uložimo za... Da se okreće dalje? Da stavimo mrežu, sve što treba. Odlično, to ću pitam njega. Proširi. Imaš u planu to? Pa trenutno je oko 5 ari, znači Heritage. Sad u novembru mesecu, kad vegetacija stagnira, planiram još nekih 2 ara. I sledeće godine, isto u novembru mesecu, planiram još 3 ara, znači da ispadne oko 10 ara. To je čisto porodično koliko možemo mi da radimo. Da, ali neću tebe da opterećujem parama. Koliko ari ili hektar je potrebno da se radi malina da bi se reklo od ovoga ima koristi? Da, ima koristi. Pa, od ovoga, onako, ajde da kažemo da se ne diraju lični dohoci, da, eto, tu i tamo nešto... Dobro, ali znači ima i plus mlad čovek radi? Ima, ali s time što mi, na primjer, radimo mali povrtarstvo, tako da gledamo sve to što zaradimo, da uložimo polako da proširimo to, a da... Ovo je, vi ste registrovali poljoprivredno gazdinstvo? Nismo poljoprivredno gazdinstvo još uvek, jer mi smo se u stvari skoro i vratili iz Pirota. A vi ste se vratili da živite ovde? Kakav sam... centra došli ovde. Jel tako? Da. Jeste radili u Pirotu? U principu mi smo ovde živjeli 6 godina. Ovde su se deca rodila, mi imamo i mlađu ćerku koja je trenutno na fakultetu, studira.
i ona, ali došli smo ovde posle 18 godina. Jel ovo tazbina ili vaše vlasništvo? Ne, ovo je od supruga. Od supruga. Rodna kuća, da. Roditelji su tu živjeli? Da, njegovi roditelji. Živi, nisu živi. Svekar je živ, ali je sa suprugom. Dobro, to nije bitno. Da, trenutno ne živi ovde. Što se tiče zemlje? Što se tiče zemlje... Nasledili ste nešto? Pa još uvek treba, nije to nešto rađeno postupak, ali treba da se ovih dana sve to završi, da, ako može da se proširi. Aha, a recite mi, ili da pitam gazdu. Pa možete. Ajde, gazda, čime se sve bavite? Čuli smo za malinu, čuli smo za financijera, čime se sve bavite? Presnik, čim je presnik rekao dođemo kod vas, znači da poštuje vaše rabote. Što se tiče poljoprivrede, voćarstva ili poljoprivrede, čim se poljoprivrede, se poljoprivrede. Pa ništa je kao što je rekao sin malina, prvenstveno, znači akcenat je, već se kreće oko toga da akcenat stavi za malinu, a ostalo bašta i nešto malo na njivama i to je to. To je više za ličnu upotrebu i nešto malo za pijat. Baš tako, ništa znači... Jel planirate da se širite? Da. Da. Ako ima, ima zemlja ovde koja može se uzme pod zakup ili kupi. Može to da se vidi iza placa, iza kuće. Aha. Gde postojeći plac, pa smo onda kupili sa sinom, to što kaže on, kupili smo dodatni plac, pa još jedan, tako, još ide, jedan, korak, dva korak, otprilike, tako je. Još jedan, dva otprilike je u planu da se, u pregovorima smo da se kupi, da se isparceliše. I onda bi to samim tim, znači, bilo... Ovo kotlina je ko Bogom dana za plastenike. Dragan radi plastenike. Pa, razmišljati mi, o tom. Pošto smo otprilike, znači, baš tako, komši je prvi, sarađujemo non stop. Od skora smo tu u selo. Znači, znači vi ste porodicu spakovali kofere i da, vratili se u selo. Da. Radite vi u gradu ili... Radite. Supruga... Supruga domaćica ne radi. Gazdarica, rekli smo. Tako je. Dobro, znači, ja samo sam zapošljen. Planirate da se širite, da, i gazdinstvo ćete registrovati jednog dana kad bude trebalo. Bože zdravlje, se kaže, da. Zbog kredita i pa, ne znam čega. Mora tako. Da.